Ćao drugari, dobrodošli u moj novi videoklip na kanal Tehnola Zarević. U današnjem videoklipu ću vam predstaviti moju novu udanu čekić bušilicu na struju. Prije svega, drugari, želio bih da vam se zahvalim, prešli smo 1000 subscribera na mom YouTube kanalu Tehnola Zarević, što mi stvarno mnogo znači. Vi me kao i u narednom periodu nastavite pratiti, a ja ću nastaviti da izbacujem nov sadržaj. Pa hajde da krenemo sa recenzijom ove bušilice. Što se tiče ove bušilice, u pitanju ima kitina HR2470 udana čekić bušilica na struju. Odlučio sam se na struju iz razloga jer smatram da je mnogo jača od baterija. Inače, neke bitnije karakteristike ove bušilice jeste da ima 780 W, 4500 udaraca u minuti, da ima 3 moda rada, čekić bušenje i samo bušenje koliko trebate metal drvo izbušiti. Ne dobijate glavu do 13 mm u nju, već dobijate SDS plus glavu, tako da je ovo SDS plus bušilica. Inače, što se tiče ove bušilice, dobijete 3 metra kabla uz nju, kvalitetnog silikonskog, dobijete potenciometar koji možete zaustaviti ukoliko je neka duga štemanja gdje ne želite da non stop držite sam prekidač, i ima klasičan motor sa četkicama, kvalitetnu i jako dobru ergonomsku ručku, kao i mjerač dubini. Ja sam uz ovu bušilicu kupio i Metabov 10 dijeljeni špic dlijeta i borera od 5 do 14 mm i špic i dlijeto. Inače, uzeo sam i Reichmannov Fi 65 mm krunu za bušenje, koju ću koristiti pretežno za ciglu jer ova bušilica može u betonu bušiti maksimalno krunu Fi 54 mm. Dalje, ja sam kupio i mazalicu, odnosno maz za futer Metabov, i na kraju, što sam zaboravio da kažem, jednu jako, jako bitnu stvar, jeste ovaj kofer što dobijate u samu bušilicu, koji je jako kvalitetan. Znači, imate metalni nosač kad se otvara sama kutija, što naravno navodi se da će kutija dosta, dosta dugo trajati. Brzi sistem za otvaranje kutije. Jako je dobra, znači možete sve staviti. Ja sam stavio taj Metabov špic i dlijeto i borere. Stavio sam Reichmannovu krunu i naravno stavio sam mazalicu. I može još mnogo stvari da stane i kavu bez ikakvih problema staje u samu kutiju. To je bilo to što se tiče, drugari, nekih bitnijih karakteristika oko ove bušilice i šta sve dobijate uz nju. Naravno, moram da napomenem da Metabov špic dlijeta, Reichmannovu krunu i naravno mazalicu Metabovu ne dobijate. Ja sam to kupio uz bušilicu. Uz bušilicu dobijete samo kutiju, uputstva i nju. Pa hajde, drugari, da krenemo sa samim testovima. We'll be right back.
Drugari, ovo je moja prva akumulatorska bušilica Makita DHP481Z koja ima mod za vibracijono bušenje. Ona je inače jako jaka. Ja ću je i dalje koristiti za šarafe, bušenje metala, bušenje drveta i svega, ali ova HR2470 će biti pretežno za krune i za beton i za naravno cilu. Sad ćemo da vidimo kako će ova probušiti beton i cilu, druga brzina i vibracijoni mod. Pa hajde da krenemo. Prvo ide cigla. Drugari, završili smo sa predstavljanjem ove Makitine HR2470 udarne čekić bušilice. Ja sam veoma zadovoljna s ovom čekić bušilicom iz razloga jer je ovo baš ono što mi je trebalo da mogu bušiti krune za utičnice FI 65 mm, da mogu štemati i da mogu mnogo brže bušiti rupe u cigli i betonu. Kao što ste vidjeli, ova se malo više patila u betonu. Ciglu je uspjela bez ikakvih problema probušiti, međutim, ipak znači kad imate čekić bušilicu, jer ova ima 4500 udaraca, dok ova ima 860 udaraca u minuti. I to bi bilo to, drugari. Mi se vidimo u nekim od mojih narednih videoklipova. Ćao, drugari!